Nekada su ovaj grad gledali Sava Tekelija, Jovan Sterija Popović, Kosta Ruvarac, Nikola Tesla i Josip Pančić. Nekada su ovom ulicom koračali Jovan Jovanović Zmaj, patrijarh German Anđelić, mitropoliti Stefan Stratimirović i Stefan Stanković. Svi oni i mnogi drugi bili su budimpeštanski đaci. Zašto danas đaci ponovo dolaze u Budimpeštu? Da gledaju isti grad, da šetaju istim ulicama, da spavaju u istoj zgradi, da uče, ostanu ili da se vrate svojim kućama. Ovo je priča o budimpeštanskim đacima nekad i sad. Jedan od najpoznatijih, možda i najboljih budimpeštanskih đaka rođen je u Mađarskoj. Kada se rodio, njegove roditelje pitali su kako im se dete zove, a oni su rekli Radovan. A kako se to prevodi na mađarski, pa ne može da se prevede. I dan danas nije lako, baš sam sada bio nekom sastavku u ministarstvu, pa stalno ono mešaju da li je sad Radovan ime, prezime, gde da stave. Tradicionalno je bilo, pre svega u mome selu, da ako dobijete ime Radovan, onda vam je matičar uvek pitao šta je to na mađarskom. Recimo, ja sam uvek mislio da je Verne Đula, ja sam mislio da je to neki mađarski pisac i tek tamo negde oko u svojoj 15. 16. godini sam shvatio da je to Žil Verne, dobro? I zato naravno mome bratu su dali ime Branko, što ne može da se prevede na mađarski, isto tako su meni dali ime Radovan, što se isto tako ne može prevesti i zato sam ja na kraju krajeva ostao Radovan. Radovan Jelašić bio je viceguverner i guverner Narodne banke Srbije. Bio je budimpeštanski i beogradski đak, ali i američki i nemački. Danas je generalni direktor Erste banke. Kako je to biti ponovo u školskoj klupi posle koliko 30 i... 7 godina. 7 godina. Jako, jako čudno, ovde se sve promenilo. Ovde je pre bila fiskulturna sala. Sad imaju jednu jako lepu, posebnu, zasebnu fiskulturnu salu. Ali sam još pronašao svoju sliku na hodnicima, pošto ovde su bivši studenti isto tako, stavio se jedan tablo na svakoj zid i pronašao sam još imena da je tu i nešto sam u ono vreme izgledao nešto mlađim nego danas. Kad je Radovan bio đak u ovim klupama, škola se zvala Srpsko-hrvatska gimnazija. Onda je bilo mnogo manje đaka, đaci su uglavnom bili iz Mađarske. Nije bilo te nivoe svesti srpstva, te tog nivoa nacije i u tome se jako mnogo promenilo. I naravno ova škola je sada postala jedna jako međunarodna, dakle iz mnogo zemalja dolaze ovde sada učenici, mnogo je teško da se uđe, pošto je jedna elitistička škola i pored toga što mene posebno raduje da nije samo škola važna, nego važan je i sport, važan je i folklor, važno je i pozorište. Srpsko-hrvatska škola postojala je do 1993. godine. Poslednjih 30 godina je srpska i nosi naziv po našem najvećem naučniku. Prva direktorka gimnazije Nikola Tesla bila je Bojana Čoban Simić. Ona živi u Pomazu, udaljenom 30 km od Budimpešte, a baš tu je živeo i ujak Nikole Tesle, zbog kog je naučnik čak dva puta dolazio u ovo malo mađarsko, nekada većinski srpsko mesto. U 17. veku, kada su se naši naselili ovde, ovo je pustoš bila, znači Pomaz su Srbi stvorili u 17. veku i tu je živela jedna plemićka porodica Lupini. A sa Lupinima je u rodbinskoj vezi Nikola Tesla, njegov ujak, Paja Mandić, ženio devojku iz ove porodice i dva puta je sigurno boravio u Pomazu. 1892. godine je posetio svog ujaka. Tu je i naša crkva, tu je blizu i naše groblje. Znači, ovo je uži centar i veže se i za Nikolu Teslu. Kada se u Jugoslaviji 90-ih vodio rat, osetilo se to i ovde, za stolom u zbornici. Do tog sudbonosnog nastavničkog veća, kada smo se iskupili u zbornici, jednom je samo koleginica iz poreklom Hrvatica, znači iz njihovog kruga, ustala i rekla da oni žele svoju školu. Mi smo se ovako pogledali, bilo nas je 10-12 nastavnika, a dvotretinski sastav je bio hrvatski već i onda i nismo znali da se šta to znači.
A nažalost, kasnije se ispostavilo da oni hoće svoju školu, ali na račun nas, Srba. Znači, nama ništa drugo nije preostalo, već da se udružimo i pothitno da napravimo kakvu cilj i plan, kakvu mi to školu želimo. Bilo je potrebno bezmalo 30 godina da se dođe do cilja. Danas u obrazovni centar Nikola Tesla ide ukupno 900 đaka. Oni dolaze ne samo iz Mađarske, već i iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije. Taro, ti si iz Beograda i kada i kako ti odlučiš da dođeš u gimnaziju u Budimpeštu? Kako si saznala za ovu školu? Ja sam u petom razredu osnovne škole saznala, čula u stvari za ovu gimnaziju od drugara koji su je već završili. Tada mi se to svidelo. Ja sam od uvek maštala da fakultet završim u inostranstvu i to mi se tada jako svidelo. Pošto je to bio peti razred, to sam malo ostavila po strani i kasnije, kada je došlo vreme da se upisuje srednja škola, opet sam se prisetila nje i predstavila sam je roditeljima. Kada smo razgovarali, oni su me podržali i odlučila sam tako da probam. Jako mi se svidelo ceo princip rada i škole i odlučila sam eto da probam. Dom takođe mi je bilo jako... Kakav je život u domu? Malo haotičan, ali sviđa mi se. Na sve se navikneš. Totalno neki drugi život od kuće. Pa to je se počelo kad sam ja bila osmi razred. Imala sam drugaricu i isto komšinicu koje su obe upisale ovde školu. Ja sam videla slike, meni se to mnogo svidelo. I tad je još bila korona i ja sam pitala moju mamu u septembru na početku godine da li ja mogu da probam da upišem školu i moja mama je to meni odmah rekla da ja zaboravim na školu zbog korone, da je to njoj mnogo stresno i ja sam pustila skroz to da prođe i došao je januar i čini mi se da 30. januara je bio rok za predaju svih dokumenata. I ja sam namolila mamu da samo eto pošaljemo dokumente, ne mora da znači da ću ja da prođem, ne mora da znači da ću ja da uspem, samo eto da ne bude posle da nikad nisam pokušala. I onda eto, došla sam na prijemni, došla sam na upis i eto, sad sam tu. Ja sam iz Srpska Kovina i pored Srpska Kovina je selo Lovra. I Lovra je srpski selo i tamo sam ja išla u osnovnu školu do četvrtog razreda i već u zabavište sam tamo išla, s to što moji roditelji jako voli srpsku kulturu i onda su hteli da naučim taj jezik i baš smo imali dobru priliku to da naučimo sa sestrom zajedno. I posle četvrtog razreda nismo znali gde da idemo u školu i onda su odlučili da ja dolazim u dom u peti razred i da idem u ovu školu da nastavim to što sam počela sa srpskom jezikom. I posle, naravno, sam nastavila i ovde gimnaziju. Da li je deci koja dolaze iz Sente ili koji već poznaju mađarski jezik, da li im je lakše recimo nego onima koji dolaze iz Beograda ili iz nekih drugih gradova iz Srbije? Pa svakako, što se tiče jezika, jeste. Mislim, ja sam, kažem, ove tri godine zapravo usavršila svoj mađarski i sad ga pričam skoro na maternjem. Ali kad sam došla, na primjer, dođem u neku prodavnicu, mi u Senti govorimo skroz drugačiji mađarski. I ja sam imala jednu situaciju gde sam ja ženi 5 minuta govorila kesa, ali to je kao i na senčanskom mađarskom, da kažem tako, kesa, a ovde kažu začko. I mi smo se tu 5 minuta prepirale oko te kese i onda sam teh shvatila da je kao da oni kažu začko. I tako, na primjer, imala sam te neke smišne situacije dok se nisam navikla na pravi mađarski i to sve. Znanje mađarskog jezika za upis nije potrebno. Srpski je prvi jezik, a mađarski uče tokom školovanja. Da si Tara i da imaš 15 godina, da li bi sve ponovo isto radila? Da. Često mi se to pitanje vrtalo po glavi da li sam pogrešila, ali kada razmišljam i kad vidim šta sve ovde imam,
Mislim da bi sigurno ponovila i bilo bi mi žao da nisam. Dragi moji roditelji. Tara, Katarina i Marija posle časova odlaze na dramsku sekciju. Ova gimnazija poznata je baš po van nastavnim aktivnostima. Đaci idu na klizanje, folklor, glumu, a i sport je veoma važan. Dobri sportisti imaju prednost prilikom upisa. Zbog svega toga, ova škola će ubrzo imati čak 1000 đaka. Dragi, vrati mi se. Ja te čekam i sve čekam. Ne dolaze u ovu školu samo đaci iz Srbije, već i profesori. Nenade, vi ste živeli i radili u Novom Sadu, radili ste u struci. I sad, čuli smo zašto đaci dolaze u ovu školu, a zašto profesori dolaze u ovu školu? Pa, putovao sam prema Budimpešti i dobio sam jako lepe informacije o ovoj gimnaziji. Poslao sam CV i aplicirao sam da li traže profesore matematike ili računarske grupe predmeta. Posle dva meseca su me kontaktirali i desilo se da, evo, već drugu godinu zaredom imamo lepu saradnju. Želja da dođem ovde jeste zato što sam čuo jako lepe stvari o gimnaziji Nikola Tesla i deluje mi kao jedna jako lepa priča. I sad, posle dve godine, šta vi kažete, je li odluka bila dobra ili... Pa, odluka jeste. Imam svoju slobodu da mogu da radim sa decom onako kako ja želim. Imam jako lepe uslove za rad i mogu da postignem ono što želim sa decom, a to je da ja volim da kažem da ih maltretiram matematikom, ali kroz igru da ih naučim. Vi ne govorite mađarski jezik? Ne, nažalost. Da li je to problem? Pa, problem u školi nije, problem je u komunikaciji, u prodavnicama i slično, ali se služim engleskim jezikom. U Sent Andreju kod Koste Vukovića, kustosa Srpskog crkvenog muzeja, u to nekada većinski srpsko mesto u Mađarskoj, odlazimo po još nekoliko reči iz istorije kako bismo bolje razumeli zašto danas u Budimpeštu dolaze đaci iz daleka. U 19. veku U Tekelijanum dolaze ne samo Srbi iz Habsburgske monarhije, nego i sa područja Srbije, Bosne i Hercegovine, današnje. Dakle, upisuju Peštanski univerzitet. Dakle, zadužbina Save Tekelije je bila otvorena iz Kotora, iz Crne Gore dolaze da studiraju na Peštanskom univerzitetu. Od Koste saznajemo da se ovo već jednom desilo u 19. veku. U zgradi koja je danas muzej i gde mi razgovaramo, nekada je bila prva učiteljska škola koja je kasnije preseljena u Sombor. Zbog čega je on odlučio da baš ova zgrada postane prva učiteljska škola? Koji su to razlozi tada bili? Pre svega, bila je velika potreba za učiteljima, za kvalitetnim i obrazovanim učiteljima. Srpske učiteljske škole nije bilo. Austrijske vlasti su dozvolile da se takva jedna ustanova uspostavi i trebalo je brzo delovati. Trebalo je naći pre svega adekvatnu zgradu. Uroš Nestorović je razmotrio gde bi to moglo da bude i našo je, video je ovu Sent Andrej. On je bio rodom iz Budima, tako da je sigurno već od ranije znao za ovu zgradu na glavnom trgu Sent Andreje. Međutim, u njegovom izveštaju postoji jedna zanimljiva rečenica, još nekoliko argumenata zašto baš u Sent Andreji uspostaviti tu prvu srpsku učiteljsku školu. Kažu, ovde su pitomi ljudi, Srbi su još skoro većina, ima dosta Srba, a ima i lekara u gradu. Dakle, to mu je bilo isto važno. Verovatno, naravno, zbog dece koje će posle ovde dolaziti na školovanje i još je važno, kaže pitomi ljudi, zato što nije bilo internata, nego su ta deca iz udaljenih područja Habsburgske monarhije došla ovam u Sent Andreju i stanova su kod privatnih porodica, dakle kod Sent Andrejskih srpskih porodica. Nakon 300 godina mi smo na ovim prostorima opstali zahvaljujući našim veroispovednim školama koje su postojale do 1948. godine, odnosno crkvi i našoj pravoslavnoj veri. Te dve stvari su bile oslonac našeg opstanka i dan danas jesu oslonac našeg opstanka.
Za nepuna tri mandata Jovanke Lastić, kao direktorke obrazovnog centra Nikola Tesla u Budimpešti, ova škola je najviše napredovala. Od 2009. sve više đaka dolazi iz Srbije i od tada Srbi u Mađarskoj bolje govore srpski jezik. Meni je mama Mađarica, kao skroz, a otac mi je Srbin. Zato se prezivam Grunčić. Jel oni govore srpski jezik ili... Ne, uopšte ne. Kući govorimo samo mađarski. Ja sam srpski ovde naučio u školi. Idem već ovde od vrtića, tako da već 13 godina. Milan Grunčić od uvek je želeo da nauči srpski jezik. Seća se da su tako govorili baba i deda, ali posle njih u njihovoj kući niko nije znao naš jezik. Uselio se mađarski i tako je bilo sve dok Milan nije vratio srpski govor u svoju kuću. U osnovnoj školi sam išao u mađarski razred, to jest mađarski srpski. U gimnaziji sam prešao u B razred, što je full srpski razred u stvari, odeljenje. I na primjer, u osnovnoj školi sa drugarima sam pričao, pa je kažemo 70% mađarski. Znači sa 70% drugara sam pričao mađarski. I onda kad sam došao u gimnaziju, došli su neki ljudi iz Srbije i toliko se brzo pričali da bukvalno nisam ih razumao, razumete. I oni su mi pomogli, to jest nisu mi pomogli, nego s čim smo se družili, čim smo se upoznali, tako da kažem. Tad sam stekao znanje na tom nivou. Otkud ti u Budimpeštanskoj gimnaziji Nikola Tesla? Pa jako je zanimljivo. Ja sam, delom sam Vlav, delom sam Makedonac, delom sam Mađar. I onda su moji roditelji hteli da se mi preselimo u Mađarsku i onda smo tražili gde da upišemo škole, ja i moja sestra. I odlučili smo da je srpska kultura i jezik da su najsličniji sa makedonskom. I onda smo došli tu. A jezik koji si govorio pre nego što si došao? Makedonski. Mislim, pričao sam i engleski nešto malo, ali znao sam da ću biti primoran da naučim srpski, pa eto, naučio sam i mađarski, samo ne toliko merom kao i srpski, jer nije toliko lak. I mislim, teško je bilo na početku. Na početku sam samo makedonski pričao i mogao sam da pričam samo sa onima koji su razumevali makedonski, a to su uglavnom bili ljudi iz juga Srbije. Ali polako, mislim, kako sam slušao ljude, tako sam poprimao. I sad kad vidim, svi prijatelji ovde u Budimpešti su mi Srbi i od njih učim. Mislim, kada pogrešim nešto, onda me poprave i tako. Nikola Taškov jednom je krenuo na put. Taj put doveo ga je do ove škole u Budimpešti. Naučio je srpski, engleski i mađarski jezik. Sada ima plan da putuje dalje i da uči neke druge jezike. Ja verujem da se svaki put isplati, jer što više promene imam u životu, toliko smo spretniji i toliko više znamo da se snađemo, a i također toliko više ljude poznajemo. Znači, evo ja sad, na primjer, ja sam došao u ovoj školi, poznajem ljudi iz cele Srbije. De god da sam u Srbiji, mogu da pozovem nekog i da mu kažem, e, gde si, hoćeš da se vidimo i tako dalje. Zašto da ne mogu to da uradim i u drugoj državi, na drugom mestu? Od 1954. godine do 1993. ovde na Trgu Ruža bila je Srpsko-hrvatska škola. Današnja obrazovno-nastavna škola Nikola Tesla ima zabavište, osnovnu školu i gimnaziju. Sve što je neophodno srpskoj zajednici u Budimpešti postoji u istom dvorištu. Jovanka Lastić bila je đak u onoj školi, a profesor i direktor u novoj. Naravno, u tom periodu škola je izgledala malo drugačije, bila je izuzetno oronula. Ja se sećam da se već u moje vreme, dok sam ja bila đak, pričala o tome da treba da se obnovi. Tako da, kad je došlo do razdvajanja 1993. dugo vremena su se hrvatska i srpska zajednica borile i prepucavale ko da ostane ovde u zgradi na Trgu Ruža, jer ova zgrada ima neku tradiciju u sebi. I posle određenog vremena ipak je uspela srpska zajednica da se izbori da ova škola ostane srpska škola ili postane srpska škola. I onda su obezbeđena relativno velika sredstva od strane mađarske države da se odradi rekonstrukcija zgrade. Mađarska vlada odobrila je dosta novca za obnovu srpskih škola. Za sada je školovanje besplatno za sve, ne samo za državljane Mađarske.
To nije baš po slovu njihovog zakona, ali takva je odluka i za sada nema razgovora o promeni. Međutim, učenici i profesori koji dolaze iz Srbije strahuju i tiho nam govore kako pojedini naši ljudi koji se pitaju u Mađarskoj ne vole što ima toliko dece iz Srbije i plaše se da možda uskoro ovde neće biti dobrodošli. 2009. kad sam ja postala direktor škole, onda je bilo oko 160, malo više, mislim 168 učenika. Trenutno imamo nešto malo manje od 900 đaka u 4 naselja, u 8 zgrada se odvija nastava, znači Budimpešta, Segedin, Lovra i Deska. Imamo 6 podružnica, imamo oko 250 zaposlenih. 9 školskih autobusa dnevno prevoze više stotina učenika i odraslih zaposlenih. Imamo budžet od 1.800.000.000 forinti, ako gledam i konkurse i sva plus sredstva, oko 2 milijarde forinti, a 2009. je ta suma bila recimo 200.000.000 forinti, znači može se reći da nam se i budžet u 10-stručio zahvaljujući, jer mađarski sistem finansiranja je takav da se finansiraju radna mesta i funkcionisanje po broju deteta. Škola Nikola Tesla u Budimpešti postala je jedna od najtraženijih, a Jovan Kalastić veruje da su razlozi jasni i praktični. Ja uvijek kažem, naša škola ništa posebno nije. U Srbiji ima mnogo kvalitetnih gimnazija, da ne kažem, recimo jedna matematička gimnazija, to su vanzemaljci, da se ne lažemo. Ali naša diploma otvara mogućnosti. Znači, opcije koje postoje pred detetom su mnogo veće nego da ostane u Srbiji. Jedna opcija je što vi kažete da ostane ovde. Pošto Mađarska država ima međudržavni bilateralni sporazum sa Srbijom koje se zove stipendijom Hunkarikum projekat, u okviru kojeg godišnje Mađari daju 50 stipendija za decu srpske državljane, ali isto takav ugovor imaju i sa Crnom Gorom i sa Bosnom i Hercegovinom. Znači, roditelj, ako je dete tako trasirano, upiše ga sa 14 godina i recimo sa 22, 3, 4 godine dobije gotovog mladog intelektualca. Srpska zajednica na svakom popisu beleži sve veći broj ljudi. Od nekada 3000, 2011. godine bilo ih je oko 10, a po popisu iz 2022. u Mađarskoj živi 11.622 stanovnika koji su se izjasnili kao Srbi. Slobodan Nikić, jedan od naših najboljih vaterpolista, došao je u Mađarsku pre 7 godina. Od tada živi u Budimpešti i ne planira da se seli, najviše zbog škole koju njegova deca pohađaju i trenerskog posla koji je dobio u vaterpolu klubu Vašaš. Koliko je vama to bilo važno prilikom odabira i kluba u kojem ćete igrati da imate jednu školu na srpskom jeziku? Pa svakako je jedna olakšavajuća okolnost, definitivno za moju porodicu i za mene, pogotovo pošto smo živjeli dugo u inostranstvu u raznim zemljama, u Turskoj, Grčkoj, Italiji. Na kraju krajeva supruga i ja nismo ni znali da ima srpska škola Nikola Tesla. Ispostavilo se da ima i bilo nam je drago da posle američke škole koje su deca pohađala, na primjer u Istanbulu gde smo živjeli, da mogu da nauče srpski jezik kako treba, da nauče ćirilicu, da nauče srpsku istoriju. I to je bilo za nas jedno veliko iznenađenje da postoji ta škola i to već dugo, dugo godina i da postoji jedna srpska zajednica koja funkcioniše već dugi niz godina. Mi ljudi koji živimo u dijaspori, koji živimo daleko, uvek volimo nekako da budemo bliže našoj naciji, našoj narodi. Jedan od razloga što sam ostao u Budimpešti 7 godina i verovatno planiram ovde da ostanem duže je ta srpska zajednica i naša srpska škola koja iz dana u dan raste, koja je sve poznatija na ovim prostorima i popularnija. Tako da nama dosta olakšava. Ja gledajući samo moju decu kako danas pričaju srpski jezik, a kako su pričali kad smo došli pre 7 godina, mogu da kažem da je to mnogo bolje i da se vidi veliki napredak. Sava Tekelija je prvi doktor prava među Srbima. Nije imao decu pa je odlučio da celokupno svoje bogatstvo ostavi srpskom narodu. 1806. Sava je pisao svom bratu Petru kako razmišlja da se ne ženi, već da celokupno svoje imanje zavešta za stipendije. Iako se Petar nije složio sa tim, Sava je 1810. godine sazvao sastanak sa bogatim Srbima iz Arada i oni tada osnivaju fond za finansiranje školovanja mladih Srba studenata.
Jovan Subotić, savremenik Savete Kelije, procenjuje njegovu imovinu na 400.000 srebrnih forinti. Zahvaljujući tome, on je 21. augusta 1838. godine osnovao svoju najveću zadužbinu koja je nazvana Tekelijana. Za njeno funkcionisanje založio je 100.000 forinti, dve kuće u Pešti, tri kuće u Aradu i 28 jutara zemlje. Aleksa, vi ste danas profesor istorije u gimnaziji Nikola Tesla u Budimpešti, a ne tako davno bili ste domac u Tekelijanumu. Da, od 2012. do 2016. godine ja sam bio stanovnik ove zgrade i danas sam veoma ponosan na taj period svog života jer to je jedan od možda najljepših perioda u mom životu. Koliko jednom istoričaru znači kada živi u jednom objektu Tekelijanumu koji je istorija? Pa možda, svaki zid, svaki ćošak istorije. Pa možda u tom trenutku kad sam živio u toj zgradi nisam do kraja bio svestan važnosti toga gde se nalazim, ali kada sam se ponovo vratio i kada sam završio ono što sam zapravo želeo, to je završim istoriju, shvatio sam gde sam se nekada nalazio i zašto je to važno i sada trenutno pokušavam na to da prenesem na svoje učenike, da shvate gde se nalaze i zašto je važno biti stanovnik Tekelijanuma. Pogledam ove zidove, možda pitan da li je Tekelijanum i ranije ovako izgledao ceo, a ne samo ova svečana sala. Pa, prvobitno Tekelijanum ovako nije izgledao. Prva zgrada Tekelijanuma je sagrađena 1838. godine, da bi kasnije ta zgrada zbog svoje dotrajalosti bila porušena početkom 20. veka, a sredinom 20. veka je nova zgrada Tekelijanuma nacionalizowana nakon dolaska komunista na vlast i bila zapuštena sve do 1996. godine, kada Mađarska država ponovo vraća zgradu u vlasništvo eparhije Budimskoj Srpske pravoslavne crkve i eparhija i Srbi i Mađarskoj se trude da ponovo obnove rad Tekelijanuma i baš zbog toga se naši đaci nalaze u ovoj zgradi danas. Drugi dom nalazi se u istoj ulici gde je i gimnazija. To je ženski dom. Kako smo čuli, ovde važe stroga pravila i baš to se sviđa pre svega roditeljima. Kada završe gimnaziju Nikola Tesla u Budimpešti, naši đaci lakše upisuju fakultete u Evropskoj uniji. Dobro je kad si dobar đak, ali još bolje ako si uz to i dobar sportista. Prošle godine na turniru kojem igramo, državnom, osvojili smo prvo mesto ženska ekipa i na tom turniru ja sam bila MVP igrač i najbolji, jedan od petorci. I ti planiraš da upišeš arhitekturu, ali tako? Ovde u Budimpešti, ostaješ ovde? Da, voljela bih da ostanem. I ako dobiješ ponudu recimo za reprezentaciju Srbije i Mađarske, da li ćeš razmišljati? Pa, neizvesno je, ali znam šta bih odabrala. Šta? Srbiju. Ali postoji šanse da zaigraš i za Mađarsku? Teško. Pa ja sam za ovu školu saznala preko rođake koja studira ovdje i ona isto iz Podgorice i predložila mi je da upišem školu i probala sam to. I baš mi se svidjela, nisam se pokajala. Koliko ti je sport bio važan u tom trenutku da doneseš odluku? Pa mislim, ovdje sam najviše došla i zbog sporta, zato što je sport jako bitan u školi i generalno ima jako dobra odbojkaška ekipa. Da dobiješ ponudu da igra za reprezentaciju Crne Gore ili Mađarske? Pa mislim naravno da bih prihvatila da igram za reprezentaciju Crne Gore. Ali ako taj poziv ne dođe, a ovaj dođe iz Mađarske? Pa mislim da bih prihvatila i za Mađarsku. Sada se postavlja i ono pitanje. Šta ćemo ako nam sva ova deca i sve prethodne i buduće generacije đaka odu i ne požele da se vrate? Šta ako na nekom drugom mestu dobiju šansu za svoj talenat i znanje? Bivši budimpeštanski đak veruje da decu treba pustiti da idu svojim putem, da istražuju i uče sad dok su mladi. Veruje da ne treba da brine. Ja mislim da u tome zaista nema nikakvih problema. Ja mislim da je važno da umjesto toga što se bojimo,
da im damo još više nacionalne svesti, da ih učinimo još većim i još, dakle, još većim u znaku navoda, pozitivnom znaku navoda, Srbinom, Srpkinjom, da budu još više svesni šta je njihova zemlja, s kojim poreklom, gde je budućnost, i ja mislim da ćemo tako postići da se što veći broj njih i vrati. Đake treba podržati u potrazi za znanjem i srećom, a ova deca zaista žele da postanu uspešni. Roditelji ih paze, prate i čuvaju na jedan način, a država to isto mora da radi samo malo drugačije. Ne sme se dozvoliti da ne znamo ko je od njih uspešan kao student ili sportista. Ne sme se dozvoliti da za njih bude posla u nekoj drugoj zemlji pre nego u Srbiji. Potrebni su nam ovi novi budimpeštanski đaci, podjednako kao i budimpeštanska gimnazija.